Uz himnu Bože pravde i minut ćutanja u znak sećanja na tragično nastradale oficire Vojske Srbije Vladana Jovanovića i Srđana Stevanovića, u Pirotu je otvoren drugi memorijalni turnir Kapetan Vladan Jovanović. Pored članova porodica tragično nastradalih, turniru je prisustvovala i delegacija Vojske Srbije na čelu sa general potpukovnikom Milosavom Simovićem, komandantom Kopnene Vojske Srbije, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, brojni prijatelji i poštovaoci pokojnog Vladana Jovanovića. General Simović istakao je da možemo biti ponosni na to što je Vladan bio naš sugrađanin. Svi smo ponosni na naša dva pripadnika, posebno vi ovde u Pirotu na Vladu, našeg Vladu Jovanovića. Igrom slučaja sa njim sam radio više godina u Vranju. Potvrđujem i sada kada ga nema i dokle je postojao. A postojeće dok mi postojimo, a pričat ćemo generacijama posle nas, da i oni nastave našim putem, Vlada će postojati večno. Bio je izuzetan momak, oficir, čovek, sportista. Ponosan sam na njega do neba. Ovogodišnji turnir imao je takmičarski karakter. Učestvovalo je 8 ekipa. Klubovi u kojima je igrao Jovanović, Spartak, Mladost, Borac, Senjak i Nebeski Anđeli, ekipe 3. bataljona vojne policije iz Niša i 5. bataljona vojne policije iz Beograda i ekipa sindikata policije regionalnog centra Pirot. Početni udarac simbolično su izveli supruga pokojnog Vladana Vesna Jovanović i petlić fudbalskog kluba Radnički Lazar Ilić. Odigrano je 7 interesantnih utakmica, a posle eliminacije u finale su se plasirali Spartak i Senjak. Ekipa Spartaka, kluba u kome je ponikao Vladan Jovanović, pobedila je sa 4-0. Organizatori su prezadovoljni kako je sve ispalo. Trudit će se da u godinama koje slede unaprede ovaj turnir. Danas je bio veličanstveni događaj gde smo jednostavno rešili da lik i delo Vladana živi zajedno sa nama i sa ovim turnirom. Mi ćemo se truditi u narednim godinama da ovaj turnir se veći značaj ima. Videli ste da je danas sa nama bio i general Simović, komandant Kopnene vojske, što je posebno zadovoljstvo videti takvog čoveka ovde u našem gradu, a i ovde na turniru. On je lično poznavao Vladana, obratio se, videli ste šta je rekao o Vladanu, kakva je veličina Vladan bio. Jednostavno, po meni, Vladan treba da bude idol mladima. Bio je oficir, odličan učenik, bio je sportista i bio je pre svega dobar čovek, bio je svima prijatelj, bio je nasmejan. Mi ovo radimo isto iz zahvalnosti i iz razloga da se ne zaboravi, da se veliča. On to zaslužuje. Svi ljudi koji su ovde bili, naročito nama, izuzetna čast što je bio kapetan Kopnene vojske Srbije. To je jedna veličina. On je čovjek došao ne zbog nas, nego zbog tog Vladana koji, nažalost, više nije sa nama i gradonačelnik naš. Tako da bilo je ovde puno ljudi koji su uveličili ovaj događaj i nadam se će tako biti još dugo, dokle god mi možemo to da organizujemo. Posle turnira predstavnici svih ekipa učesnika su sa članovima, porodici i prijateljima obišli grob pokojnog kapetana Vladana Jovanovića.